Svi su ostali u neviđenom šoku kada se pojavila ova informacija, javnost ne prestaje da bruji o ovome. Voditeljku Draganu Katić bivši muž ostavio je dok je bila u drugom stanju, a blizance Bojana i Bobana sama je gojila. Dragana Katić priznala je da je uprkos tome što ju napustio pre rođenja dece, prošla kroz jako težak period kada njen bivši suprug preminuo 2019. godine. Otac moje dece je ujutru umro, a ja sam tada morala da idem da završim sve sa njegovom bivšom suprugom, sa svojom decom, njihovom sestrom i posle toga da snimam Nikad nije kasno. To je moj posao, vas gledaju milioni, od vas se očekuje maksimum. Ako ne možete da date maksimum, onda je bolje da se povučete i ne radite, govorila je ona svojevremeno. Međutim, voditeljka za story rekla je, nijednog trenutka nije bio bitan moj i njegov odnos, nego samo neispunjenje njegovih obaveza prema deci. Ali to smo sada zaboravili i nećemo se vraćati na nešto što je bilo i pričati o nekome ko nije prisutan ni fizički ni mentalno na ovom svetu. To je zatvorena tema. Dok je bio prisutan, ja sam govorila kako je bilo, a onda je i on mogao da odgovori i kaže da li sam u pravu ili ne. Sudski proces je bio. On sada nije tu i ne može da odgovori na bilo šta što bih ja rekla, govorila je popularna voditeljka Dragana Katić svojevremeno piše story.